Dobroveče, kako ste? Večeras pričamo o kulturi življenja, o tome koliko je muzika važna za nas, za naš život, za naše raspoloženje i onda kada je primećujemo i onda kada ne primećujemo. Sjetite se, da li ste pokušali da gledate nekada horror film bez tona i kako vam se to učinilo? Vaš i naš večerašnji gost je Nebojša Neca Petrović, dobroveče. On je nastavnik muzičke kulture sa kojim ćemo govoriti o kulturi življenja i o malim stvarima koje mogu učiniti da naš život bude lepši, kvalitetniji i ispunjeniji. Divno da mogu da pričam o tome, ali ja se vodim onim da proučavam najuspešnije ljude i one koji su možda otkrili tu lepotu i bogatstvo življenja i da pratim njihove korake. I vaša posebna mala priča kojom ćemo početi večerašnju emisiju, kako glasi? Pa možda bi to bilo bolji stil života, zato što svi žudimo za boljim stilom života. A zapravo da li znamo šta to jeste bolji stil života? Mislim da je bolji stil života ako si ima dovoljno novca. A to je ono što u Srbiji stalno svi ljudi razmišljaju, da je samo dovoljno para, bilo bi sreće. Možda i nije tako, ali novac je neophodan da imamo određeno vreme i određenu energiju da posvetimo sebi. A to dalje nam daje pravu sreću, a to je da uživamo u muzici sa nama bliskim, dragim, najbližim ljudima, sa prijateljima, rođacima i u prirodi. Da li misle da postoji jedinstvena mera dovoljnosti za sve? Pa, verovatno da. Neko mi je dao jednu vežbu koja se zvala Savršen dan. I kaže, ajde, piši kako bi volio da bude tvoj savršen dan. Razmišljao sam o tome da to bude na Havajima, u Soki, sve to lepo, ali negde je moralo da se ugradi i onaj deo da nešto moram da radim, negde moram da se dokažem. I taj savršen dan mi je kao vežba dalo priliku da proučim u čemu je to zapravo sreća i da nađemo rutinu s kojom bi svaki naš dan bio divan dan. I srećan i zadovoljan, a upravo ta mera dovoljnosti mora da bude svega pomalo. Ali svako zna koliko je njemu dovoljno, ne? Pa naravno da, nije jedinstvena formula toga, ali mislim da treba da nađemo sreću prvo u sebi, a onda je lako davati je drugima ili menjati okruženje oko sebe. Ali mi moramo da zastanemo i da se oslušnemo, da bismo mogli da nađemo bilo šta u sebi, zar ne? U trenutku kad smo prepoznali svim što se dešava i privatno i poslovno i globalno i kako god, kad je toliko vesti, toliko informacija, toliko podataka, toliko svega oko nas, u velikoj brzini, ipak moramo da zastanemo da bismo mogli da nađemo bilo šta u sebi. Pa to je sigurno tačno, te sve informacije i vesti, sve to oko nas deluje i na mene i na sve druge, a da se vratimo sebi, pa to je, mislim, nešto najlepše. A zašto nam je to toliko teško? Šta vi mislite? Pa ne znam, uvek je lakše davati recepte nekome drugom, a za sebe ima ona pričica, kao pita jedan da li želimo promjene i svi se jave, svi dignu ruku, svi žele promjene. A onda kaže, a ko želi da prvi krene od sebe da se menja i više se niko nije javio. Zašto je to tako? Ne znam, možda je to ljudski nešto u nama. U svakom slučaju ja sam za sebe pronašao neke trenutke u kojima dosta razmišljamo o boljem stilu života i trudim se, znači sad ne mogu da kažem nešto pohvalno za sebe, nego da se trudim, a čim se trudiš to je valjda dovoljno. Sad kad ste rekli zašto se mi plašimo promjena, pa mi smo pripadnici naroda u kome se kaže može i gore, umjesto da se setimo da može i bolje, zar ne? Pa i da promjena ne mora biti odlično. Promjena na loše. Puno ljudi koji se plaše promjene po sebi, kao promjena, strašno. Poznato, dobro, i ljudi se plaše nepoznato, čak i ako to nepoznato nije loše. Da, ima i ona druga pričica, često je pričam saradnicima, a to je da Aladin uvek sluša i ispunjava želje. I ako kažemo, bit će nam zlatno doba, ono stvarno bude zlatno. Ali mnogi kažu, e samo da ne budem siromašan. A Aladin ne zna za negaciju i onda čuje samo da budi siromašan. Znači i to je. Da li mislite da je novac energija? Pošto ste rekli da imamo dovoljno novca, vremena i energije, da li mislite da je novac
njima pa, patenje forme, da li novac i mislim da jeste i nijednog trenutka neću da pocenim njegov značaj i to je jasno da je novac neophodan, ali mislim da je u nekim trenucima kod nas valjda u zadnjih 30 godina akcenat stavljen upravo na to, a manjak na obrazovanje, na kvalitet muzike, kulture uopšte, i to svakako ne bih mogao da podržim. Znači, novac je važan i neophodan, ali samo zato da nam omogući ono osnovno, znači one osnovne potrebe, i da, ali dalje sve je duhovno i u nama. Dakle, novac nije presudan. Nikako. I postoje kakve god da su opšte okolnosti, postoje stvari koje svako od nas, male, obične, svakodnevne stvari, koje mi možemo učiniti na dnevnom, nedeljnom nivou, da nam život bude bolji, lepši, kvalitetniji. Ovo je sjajno i treba se nagraditi na svakom tom koraku, jer mi smo često zaokupljeni nekim velikim idejama, velikim ciljevima, nezadovoljni što to nije baš danas. A danas se desilo možda nešto lepo, neki mali korak smo ostvarili ka tom cilju. Zaključak bi za mene bio svakako nagraditi sebe toga dana. Za svako postignuće? Za svako i najmanje postignuće. A ko će drugi da nas poneguje kad smo odrasli ako to ne uradimo sami sebi? Tako je odlično rečeno. Pošto je možda i tema muzika, samo da dodam na to sve što smo sada rekli o pozitivi, da bi trebalo i muzika da bude nešto što nam daje pozitivnu energiju. Mada mislim da sadašnji trenutak u muzici, znači naše zemlje, nije baš tako inspirativan, ali svejedno možemo da potražimo inspiraciju. Postoji ona odlična tvrdnja, a to je da je vreme najbolji kritičar. I zato se mnogi slažu sa mnom da su stare pesme, ne znam, od pre 5, 10 ili 30 godina odlične, neponovljive, fantastične, i ja se slažem sa tim, ali ne zaboravimo, ako je vreme najbolji kritičar, onda bi najbolje bilo da slušamo Mozarta, jer on je baš ovako optimističan, Baha, Beethovena koji je energičan, i ako se slažemo sa tim da su stare dobre stvari najbolje, onda najbolje su možda i ove najstarije. Mislim da muzika kod nas trenutno je takva da je dosta energije, ali isto ne neguje nešto duhovno u nama što bi nam dalo onu pravu energiju, nego više nešto što nas diže trenutno da zaigramo, da zaplešemo, da skočimo, nego što nam daje neku našu unutrašnju lepotu i našu unutrašnju dušu. A mislite da je muzika takva da nas navodi na fizički pokret trenutni, umjesto da nas trajno duhovno razvija? Tako je. I jednostavnim rečima, sa dve, tri banalne reči, znači sa nekim jakim ritmom, da je upravo to nešto iskonsko u nama, što je da poskočimo, da zaigramo, i to je dobro. Mislim, u redu je, to su znači nove generacije muzičara koje nam menjaju muziku i svet oko nas, ali definitivno mislim da neku pravu unutrašnju našu energiju, neku snagu daje ta umetnička muzika, i da ona može da u nama podstakne te neke duhovne kvalitete. Postoji terapija muzikom, kao što postoji terapija čitanjem, pisanjem, slikanjem, plesom, kod fizičkih i psihosomatskih tegoba. I ono što sam ja žela da pitam, pošto je muzika svuda oko nas, čak i kada ne registrujete u pozadini, na reklamama, u filmovima, crtenim filmovima, skoro svi materijali koje gledamo, klipovi na TikToku ili na YouTubeu, oni imaju neku muzičku pozadinu. Da li mislite da bi pomoglo da mi osvestimo koju muziku slušamo i da bi to moglo da utiče na naše raspoloženje, na naše osjećanje? To sigurno. Muzička omladina je imala jednu ideju da se sa modernom muzikom po nešto još selektivno doda i da tako na neki način menjaju muzičku misao, muzičku kulturu mladih, i to je dobro. A mislim da ovo što se tiče filmova, to je bilo s početka ono horor filmova i tako, mi smo već svesni toga kakav će biti film, iako je crni ekran, samo piše ko su
u glumci, u filmu i tako, jer po muzici zapravo prepoznajemo to raspoloženje. I to ukupno sve umjetnosti, i likovna umjetnost, i muzika, filmska umjetnost, pozorišna, daju jedan pečat svemu tome. I naravno, po toj muzici koja je u horror filmu, opet možemo da zaključimo nešto više o sadržaju filmu. I kompletno, kad se sve saberu, kad se sve umjetnosti saberu, vidi se negdje neki presek. I prosto se vidi da sve umjetnosti sada istvuju zajednički. To, upravo tako. Na čoveka. A kažete mi, koliko je mladim ljudima, po vašem iskustvu i mišljenju, teško da u jednom obilju tonova koji su dostupni odaberu šta će da slušaju? Pa, mislim da jeste ovo mnogo dobro pitanje. Nisam do sada razmišljao na tu temu, ali sada kada se ovako kaže, mislim da je gotovo nemoguće. Postoje određeni kanali muzički i ako se to zaprati, ako se pođe tom linijom, onda više nema drugih sadržaja, nema drugih informacija. Mi u osnovnoj školi dajemo deci informaciju, znači, o tome da postoji neka druga vrsta muzike, počeo od toga da ima izvorna starogradska do džeza i ozbiljne muzike, i to je informacija. Mislim da jeste teško mladima da formiraju svoj ukus. Uglavnom se desi da roditelji pomognu u tome, ako oni imaju izvanredan ukus, izvanredan stil i način kako se obraćaju deci kroz muziku ili film, onda se desi da to dete i dobije neku drugu informaciju. Inače, većina kanala i programa ima određene hitove koji idu i da se vrte isti hitovi na svakoj televiziji, tako da je gotovo nemoguće da čujem nešto drugo ili da vidim nešto drugo, ako sam nisam zatražio tu informaciju da li postoji neka druga vrsta muzike. Da, ali mladi ljudi su dominantno na mrežama. Da. Televizija sve manje utica ima na njih. Kako vrijeme prolazi? I mreže također, mreže su nešto što nudi. Mrežni kanali su zatvoreni, nude jedan pravac. Oni imaju jedan pravac koji forsiraju, to je to. Nema informacije, jer moguće je da se nekom svidi španska muzika ili ruska muzika, country muzika, nije važno šta. Samo bi to trebalo da vidi prvo negdje da dobije informaciju da to uopšte postoji. Da dođe u neki susret, neki kontakt da ima sa tim. A koliko je važno da mladi ljudi okušaju se u sviranju muzičkih instrumenta? Pa to je divno da se okušaju. Muzičke škole su jako zahtjevne. One primaju učenike koji su veoma talentovani, koji će dosta da vežbaju i podrazumeva se da će da nastave muzički obrazovanje. Izvinite. I zato muzička škola je za one koji su veoma ozbiljni u radu. Kulturno-umetnička društva, privatni časovi i tako za muziku, to je jako dobro, daje određene informacije i dobiju deca određeni nivo sviranja, pevanja, tako da se bave u slobodno vrijeme. To je super. Inače je divno baviti se muzikom kao i sportom. Malo čas popričali smo pre emisije, pa se setih i toga da to razvija pokrete ruku, prstiju, što razvija i desnu i levu hemisferu, tako. Mnogo ima dokaza da je to tako. Neki čak cveće gaje uz muziku, znači jasno je da ima tu nešto i naučno je dokazano. A bavljenje muzikom sigurno daje neke pozitivne strane. Inače, meni se dešavalo i u karijeri da sam više puta imao neko raspoloženje, a da ga onda nastup sa horom ili sviranje nekih domaćih zabavnih ili stranih pesama potpuno promijeni u raspoloženju. Znači, to je jasno da nešto deluje, to sigurno ima nešto. Pa, muzika je frekvencija, ljudski mozak. Tako. Reaguju na frekvenciju, pa neke frekvencije nas umiruju, neke nas razražuju. I ako to znamo, onda nam je lakše da odaberemo ono što želimo za sebe u tom trenutku, kao što su
reči haljine za misli, tako muzika može, note mogu biti haljine za naše raspoloženja, je, mogu nam pomoći. Reči. Kažete mi, koje instrumente vi snimate, vi svirate? Pa ja sam klavir i harmoniku učio u školi, sviram ih najbolje. Znam da sviram i žičane instrumente, ali da kažem pomalo, jer on njih nisam učio u školi, nego više ovako kao hobi, volim akustičnu bas gitaru, a sviram klavir i harmoniku. To sam sa školom. I koliko je sati vežbe potrebno svakodnevno i koliko je kontinuirana vežba neophodna za sviranje? Pa treba dosta vežbanja i ja sam u školi stvarno dosta vežba, išao sam i na takmičenje, tako možda nisam meradovan da o tome pričam, ali treba za sviranje dosta vežbanja i posvećenost tome treba, kao i u sportu, kao i u nauci. Danas i za svako zanimanje, znači više nema veze sa naukom, nego da kažem za frizera i kuvara treba mnogo saznanja i vežbanja. A muzika je dosta kompleksna i mora da se zna dosta toga iz opšte kulture, a naravno iz sviranja, iz te same veštine. Da, li sam mislila, zar nije divno to što muzika razvija posvećenost? Jer vi možete isto kao u fizičkoj kulturi. U muzičkoj kulturi možete pratiti svoj napredak i osjetiti stagnaciju kad nemate neko vremena da se bavite time. Da. Zato što postoje te neke stvari koje zahtevaju kontinuitet od vas, kao što je bavljenje sportom, fizička kultura, muzička kultura, kao što je prevencija u medicini neophodna. Znači, vi vidite razliku kad se kontrolišete preventivno stalno i ako napravite neku pauzu, pa desi da vas iznenade rezultati posle toga. Pa više puta smo čuli to da kažu postaje stil života, jer neko ko se bavi sportom, to je za njega stil života. On jednostavno od ujutru, od jutarnje gimnastike, od doručka do večeri živi tim životom. Tako otprilike i u muzici zna se šta je ta rutina koja je praktično postaje stil života. I samo adekvatnim bavljenjem vi možete postići vrhunske rezultate. Ali za svoju dušu, za hobi, možete odvojiti vremena koliko god imate. Naravno, ja i savjetujem tako mlade ljude. Ako su ozbiljni da će se baviti muzikom kasnije, da idu u muzičku školu i da nastave muzičko obrazovanje. Mislim da je to najbolje što mogu da dobiju, najviše da mogu da se školuju i da naravno dalje prave karijeru. Ali za one koji nisu toliko ambiciozni, ima dosta dece talentovane koje su za mnogo stvari talentovane. I onda je jako teško da izaberu, onda u tom slučaju kažem, dobro, naravno nastavi da se baviš muzikom, je to sigurno nešto lepo, i posle toga izabere. Znači, to je to. A ono što me nekada strašno nerviralo, to je što kažu, dao sam svoje dete u muzičku školu da ne bude na ulici. To me nerviralo, to mi je bilo užasno, nekako mi je sve delovalo da je to podcenjivanje muzičke škole, ali to sad verujem potpuno, nisam to dobro razumeo tada, jer danas je izbor jednostavan. Ili ima neku divnu usmerenu aktivnost, ili je prepušteno ulici, a ulica uzima svoje. Ili internetu još gore. Znači, pa dobro, što se tiče interneta, ja sam sa tom idejom da na internetu ima mnogo pametnih stvari. Znači, tu može čovjek da završi jazz akademiju i da sazna mnogo toga o svemu što ga interesuje. Ima mnogo priče o tome kako se programira, kako se radi, znači kako napraviti tortu na kraju, mislim sve. I pristalica sam interneta, moj mail je neca internet, znači gmail.com, jer kad je postao internet, ja sam to tako otvorio. I ta ideja mi je da je internet kao i život oko nas, kao i sve što nas okružuje. Znači, mi možemo sada da izađemo na ulicu i da biramo gde ćemo, da li ćemo u prodavnicu, u školu ili ćemo negde u kockarnicu, znači to je stvar izbora. Internet je upravo to, znači na internetu možemo da nađemo sve najbolje što postoji, a isto tako i sve najgore. Pa sad,
Da, ali imate svo znanje dostupno na internetu. Što yes, god da vas yes. interesuje, o čemu god tako. Postoji na internetu. Ima i nekih informacija koje su i neproverene tako, ali ako čovjek traži prave adrese, znači upućen je na to da od merodavnih ljudi traži informaciju, onda je to to. Ja jesam pristalica interneta i tehnologije, jer mi smo stalno u snovima da svoje deci omogućimo najbolji uređaj, da im omogućimo najbržu mrežu, ali nam je ideja ta da oni dobiju najbolje što na ovom svijetu postoji. Znači da uzmu upravo od tih uređaja i od interneta ono što je najbolje za njih. A to smo im i malo na kraju da ih usmerimo. Pa baš na tom usmeravanju radi, jer je ulica, nije ulica Crvenih fenjera jedina ulica koja postoji, pa. Ni ulica geto ili neki narkomanski kvart, ne pričamo o tome, pričamo o tome da svet je šarolik i svašta postoji na njemu. Na internetu također svašta postoji, ali koliko su mladi ljudi uopšte sposobni da provere relevantnost informacija koje se serviraju, jer znamo da i neki stari imaju teškoće sa tim, i pitanje, u smislu internet, kao za samostalno pretraživanje može biti čarobno, ali i veoma opasno mesto. U tom smislu sam mislila da su deca prepuštena ulici ili internetu, prilično mi je sve jedno, zato što na internetu deca mogu biti žrtve vrlo ozbiljnog zlostavljanja, maltretiranja, mogu doživjeti ozbiljnu bol, mogu se povezati na sjajne načine, mogu ostvariti svoje snove, naučiti nove stvari, naprediti svoje veštine, bolje razumeti situaciju u kojima se nalaze. Ali mogu biti u opasnostima koji smo mi nesvesni, a kažete pa dobro nisu napolju, kući su. Mogu samo da se složim, znači odgovor na ovo pitanje ne mogu ja da dam, kako i šta, kako ih uputiti, nemam neko baš pravo rješenje. Nemam rješenje, ali znam da treba da koriste internet i treba da koristimo tehnologiju, jer to nam je san na kraju. Mi želimo da naše deci pružimo da budu tehnološki i da imaju spravu i tehnološki informisani, znači da mogu da koriste sve najbolje što na svijetu postoji. To mi je ideja. Sad, možda sam negdje idealista, jer kad bolje razmislim, većina mladih ljudi upravo gleda jedan te isti sadržaj i tu ne mogu baš da kažem da je pohvalno da to sadržaj koji će im dati nešto toliko dobro da ovo bude jedna najnovija generacija obrazovanih i kvalitetnih ljudi. Neko kaže, sad sam zabranio detetu mobilni telefon i računar, evo sad će da popravi uspjeh u školi. Dobro, slažem se sa tim da je mnogo vremena potrošeno u neki sadržaj koji nije odgovarajući, ali mislim da bi tu trebalo roditelj da razmisli o tome da li je možda i on učestvovao u tome kako je ovo dete biralo sadržaj. Treba da učestvuje, da mu pomogne u tome da bira sadržaj koji će da bude odgovarajući za njega. Na pitanje da li su deca sposobni i mladi da to sami saznaju, mislim da nisu. Pa imamo puno primjera odraslih ljudi, kao recimo primjer sa popisom. U smislu popisi se sprovode od turskog doba, imamo pisane dokumente o tome, nema gdje se sprovodili popise. I onda se pojavi poluinformacija koja uznemiri javnost. Kako nam sreba neka opasnost od toga što će, a s druge strane su nam svi podaci potpuno otključeni, dostupni, nosimo telefone sa sobom uvijek i svuda, kupimo preko interneta. I to kako pa prosto bude jedan nesklad koji koliko razumemo ili ne razumemo, deset se ljudi uznemire zbog situacija koje nisu realno opasne. Dešavalo se meni, a i drugima koji su delili iskustvo sa mnom, da su recimo imali pametne projekte, umjetničke, naučne, tako, imali su mali broj pristalica i pomagača ili partnera u tom svom projektu. To je verovatno tako, manjina je nekada u pravu, a većina se povodi za nekim informacijama i tako, imaju pojedini youtuberi imaju 2.200.000 pristalica svojih pratilaca na internetu, iako nemaju nikakvu ideju niti projekat.
dešava se, znači ostajemo na tome da je to činjenica da na internetu imamo sve i poluinformacije i prave stvari, pa švedski sto. Moramo da naučimo da biramo i mi i deca. Mislim, tehnološko doba je nešto što postoji, tek će postojati. Sve tako više stvari je vezano za telefone. I vraćamo se na ono početno moju ideju, a to je da ja učim od najuspešnijih i pratim njihove korake. Znači, evo, treba da naučimo, znači, i to. Nemam rešenje baš sada da kažem, ja nisam ni merodovan da o tome pričam, kako, ali svakako možemo da učimo. Pa ceo život i jeste učenje kad pogledate. Jeste. Mislim, ako pogledamo na primjeru muzike, koliko god da ste naučili da svirate neki instrument, čitavog života se čovjek usavršava i uči ili nove stvari, ili nove stilove, ili nove tehnike, ili druge instrumente. Mislim, jedino učenje je beskonačno. Ja sam baš na internetu pročitao kao neku krilaticu da je život je učenje, a učenje je život. Znači, to je, ceo život učimo i to je dobro, to nas razvija. A ono pitanje boljeg stila života, kaže, kad je čovjek srećan, kad ima sutra dan jedan korak više, kad ima sutra dan jedan dolar više, kad ima jednu notu više, kad ima jednog prijatelja više, znači jedan to je to. Jedan više u krajnjem slučaju. To je to, znači ne trebaju nam ni milioni dolara, ni neke velike filozofije, ali nam treba taj jedan korak svakoga dana i to je korak do sreće. A da li je za sreću važno da se poredimo sa sobom ili sa drugima? Jer ako se poredimo sa sobom, možemo da primetimo da li danas imamo taj korak više ili pomak, koliki god da je, ne mora ni biti ceo korak. A ako se poredimo sa drugima, uvek nam razlika može biti velika, jer uvek ima i boljih i gorih od vas. Dobro, ja volim da se poredim sa jako uspešnim ljudima, jer od toga učim, stvarno iz svih oblasti. I ponekad čak zamislim da je tu skup nas nekoliko, znači uzmem i jednog kompozitora, jednog ekonomista, jednog naučnika, volim da mi oni daju savete, ali poredim se uglavnom sa sobom. Znači koliko sam od juče do danas napravio tih koraka. Znači zaista, kad sam ja, znači to sad, ne znam, to može biti lično pitanje, i za sebe mogu da kažem da se poredim sa sobom. I to omogućava da se osjeća dobro, tako? Pa da, uglavnom sam zadovoljen. Poštovani gledaoci, u želji da se i vi osjećate dobro i budete sa nama i sledeće nedelje kada budemo govorili o kulturi življenja, pozdravljamo vas, prijetno. Prijetno.